Ćao svima. Evo mene u jednom malo drugačijem izdanju nego što ste navikli. Navikli ste da ja uglavnom budem ležernija. Međutim, već ste po naslovu videli da se radi o Get Ready With Me, dakle o nekom posebnom sređivanju za dan zaljubljenih. Nisam pristalica klišeja i toga da mora taj dan da se posebno slavi, treba obeležavati jubilej tokom čitave godine, ali nema razloga da ne obeležimo i taj jubilej, s obzirom da je 14. februara da će biti radni dan. Nisam sigurna da li ćemo suprug i ja negde ići baš te večeri, ali to nije ni bitno. Želela sam da podelim s vama mali tutorial kako se možete našminkati za to veče. Ukoliko želite to da pogledate, ukoliko želite da pogledate kako izgleda ova haljina, pogledajte ovaj video do kraja. Da napomenem da će svi proizvodi koje sam koristila biti ispisani u opisu ovog videa. Također, što se kose tiče, sama sam pravila frizuru pomoću trake za kosu, tu sam vam objašnjavala nebrojeno mnogo puta kako se radi, ali naravno, koliko vas zanima, možda mogu nešto i ponovo ispričati ili ću vam ostaviti link, vidjet ću, svakako otvoren sam uvijek za vaša sva pitanja, tako da nadam se da ćete pogledati ovaj video do kraja.
to bi bilo to. Nadam se da vam se dopao ovaj mini tutorial, da vam se dopalo moja, izbor moje haljine. Ovako ću nešto sigurno obući i ovako ću se našminkati kada budem išla na neku posebnu večeru sa svojim mužem. Već sam vam pričala o tome u prethodnom Get Ready With videu da mi volimo tako neke posebne večeri. Retko se to dešava, ali se dešava. Šta da vam kažem kad imate malo dete i još očekujete drugo, tako je to. Svakako, stojim na raspolaganju, kao što sam već rekla, što se svih vaših pitanja tiče, potrudit ću se da napravim jedan blog post u kom ću opisati ove nove proizvode koje sam počela da koristim. Sigurno ću i snimiti video na tu temu. Tako da, ja vam se zahvaljujem što ste pogledali ovaj video, što ste prijavljeni na moj kanal i ponovo vas ljubim i pozdravljam do narednog videa.